Čelnici opštine su potpredsednici vlade i ministarki građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture predočili problem i podvukli potrebu da se Mijatovčanima što pre obezvedi priključenje na državni put. Mi smo zbog toga napravili plan generalne regulacije gde postoji jedan kružni tok i način na koji bi se izvršilo pristupanje tom državnom putu. Taj plan generalne regulacije je bio na javnom uvidu, završen je, na sledećoj skupštini ćemo to da usvojimo, ali nam je bilo bitno da li Putevi Srbije hoće da prave taj kružni tok. Kao prvu tačku smo stavili ovaj problem, potpredsednica vlade gospođa Mihajlović je navela da je to stvarno prioritetan problem. Odmah smo dogovorili sa ljudima iz Puteva Srbije da to uđe u plan za 2015. godinu, da se budžetira. Ako se budžetira, znači da će da se ostvari, tako da sve one neke predradnje koje treba da odradimo jeste ta skupštinska odluka. Nakon toga Putevi Srbije u budžetu predviđaju da se odradi taj kružni tok, tako da se nadam da će meštani Mijatovca biti zadovoljni, su imali taj problem, rešit ćemo taj problem i postojeće neka varijanta dok se ne raspiše javna nabavka. To je najverovatniji vremenski period da će to negde krajem leta da se završi. Sa Zoranom Mihajlović razgovaralo se i o činjenici da Ćuprija posle rekonstrukcije pruge gubi status železničke stanice. Kako kaže predsednik Erić, ova informacija iznenadila i samu ministarku i potpredsednicu vlade. Znalo se i za Stalać, Ćuprija, Lapovo, da je Ćuprija tu bila neki, da kažem, regionalni centar i da smo danas ostali bukvalno bez stanice. Ja sam naveo razloge zašto se to desilo. Jedna od verovatnoća jeste da bivše rukovodstvo nije marilo za tim. Normalna stvar da nekoj železnici još manje mari ako neko iz opštine se ne trudi da ostane železnička stanica. Mi imamo sada varijantu za neke vozove, putničke vozove, ali to je toliko loša varijanta za Ćupriju da je prosto neopisivo. Ja sam tražio da Ćuprija dobije opet železničku stanicu ili to železničko stajalište. Da bi se to odradilo, mora još dva koloseka da se odrade. Mi smo napravili idejni projekat gde bi to moglo da bude. Napravili smo idejno rešenje kako može da se pristupi. Oni su to videli, saglasili se. Nakon toga smo imali jedan sastanak sa direktorom investicija, gospodinom Lukićem. I moram da kažem, sa Železnicama Srbije imamo stvarno jednu dobru saradnju. I oni su apsolutno za to da Ćuprija treba da dobije železničku stanicu i mislim da je ovo inicijalna kapisla bila da uđemo u tu proceduru. Kad ćemo da imamo, vidjet ćemo, ali se nadam ako i ovako nastavimo da radimo da će sigurno ljudi iz ministarstva da podrže tu našu želju da dobijemo stanicu. Dobar deo razgovora sa potpredsednicom Vlade Republike Srbije protekao je u pretresanju problema koje nose neregulisani imovinsko-pravni odnosi, mnogi proistekli odmah nakon NATO bombardovanja 1999. godine. U centru imamo zgradu, pored zgrade imamo parking koji ne možemo da koristimo jer je u vlasništvu ljudi koji su dobili za tu zemlju su dobili određene stanove. Ne možemo ništa da radimo, ono stoji u centru grada jer imovinsko-pravni odnosi nisu regulisani. Znamo da je veliki problem, mi smo imali jedno rešenje, s druge strane je direkcija za izgradnju na drugoj strani, to je sve ono što je nasleđeno. Ja sam želeo da konkretno krenemo sa realizacijom. Dobio sam apsolutnu podršku potpredsednice vlade gospođe Mihajlović da u nijednom postupku građani Ćuprije koji su dobili te stanove neće da izađu iz tih stanova, znači dobit će te stanove. Radit ćemo da što pre dođemo da opština Ćuprije dođe do tog parking mesta da može da reši, da ima parkiralište, da ljudi koji su dobili te stanove, da te zgrade dobiju upotrebnu dozvolu, da mogu da kasnije ili prodaju, da budu stvarni vlasnici tih stanova. Ovako još uvek nisu. Zato što postoje, da kažem, postoje ti problemi. Imamo komisiju za NATO koja je radila već ne znam koliko godina unazad,
i dogovorili smo neke okvire i ja mislim da ćemo vrlo brzo da rešimo taj problem. Problem je veliki, ali mislim da ćemo da radimo konkretno. Ako radimo konkretno, mislim da za neki relativno kratak vremenski period, jer je to potrebno neke izmene, potreban je vremenski period od 6 meseci da to prođe, tako da se nadam da ćemo da stavimo i tačku i na taj problem u Ćupriji. Svedoci smo da je regionalni put Paraćin-Ćuprija-Jagodina, dakle ulaz u Ćupriju iz pravca Paraćina, da je rekonstruisan pre nekoliko godina, ali do negde 300-400 metara od Ćuprije. Šta ćemo sa tim? To je isto bila jedna od tačaka o kojoj smo pričali. Nije ušlo u budžet za 2014. godinu, za 2015. godinu vidjet ćemo, jer znamo da je 2015. i 2016. godina imat ćemo ograničen republički budžet. Znači, i mi smo svesni toga i ne želimo da neke stvari teramo da samo Ćuprija dobije, jer nije stvarno realno da jedna opština dobije sve, a da druga ne dobije ništa. Kao što je u prethodnom periodu Paraćin dobio sve, dobio je put do Zmiča, a od Zmiča do Ćuprije nema puta. Rekli su mi, vidjet ćemo nakon pravljenja budžeta, ako postoji mogućnost da ćemo da uđemo u 2015. ako ne u 2016. Ako ne u 2016. u 2016. ono što je sigurno, to smo izgurali, jer je postao je projekat jedan rekonstrukcije puta između Ćuprije i Despotovca, vrednog oko 8,5 miliona evra. Tu su i predstavnici opštine Despotovac takođe, to je da kažem neki zajednička naše inicijacija prema ministarstvu da se to odradi i to je ušlo u budžet za 2016. godinu, tako da će Ćuprija prema Despotovcu dobiti novi put u 2016. godinu, to smo dobili. Pričali smo o nekim našim idejnim rešenjima da se regionalni put izmesti preko železničkog mosta koji više nije u funkciji, da se iskoristi taj tampon, da se tu napravi neka regionalna zaobilaznica, da ne prolazi kroz grad. Ideja im se svidela svima, ali kao što sam rekao, budžet je ograničen i ostavit ćemo to. Ono što je bitno da mi pripremamo papirološki sve, da projekat imamo kako treba i sutra dan da može javno preduzeće Putevi Srbije da odrade to i mislim da ćemo time da povežemo naša sela Jovac i Ostrikovac. Mnogo će kraći vremenski period da bude dolaska ljudi sa sela u grad i mislim da je to dobro rešenje. Pričali smo i o rešenju da izađemo na autoput, naša industrijska zona, jer i Paraćinska industrijska zona nema dobar pristup autoputu. Tu postoji još jedna varijanta da odradimo jedan put koji bi išao preko nadvožnjaka paralelno sa autoputem do petlje. Postoji ta varijanta, postoji, kažem, ova varijanta da se odradi nova petlja. Postoji zakon, kako su mi rekli, da mora određeni, između dve petlje mora da ima određeni broj kilometara, tako da je to malo problematično, ali dobro, mislim, sve ideje koje smo imali, mi smo njima predočili i još neke ideje koje hoćemo u nekom narednom periodu. Ono što je dobro da smo imali sagovornike koji nas razumeju, sagovornike koji žele da čuju koji su problemi i daju odmah konkretne rešenje.